Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Kako da zaštitite vaš kapital? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, a naša današnja gošća je gospođa Jelena Pavlović, advokat i narodna poslanica pokreta Mi glas iz naroda, dr. Branimir Nestorović. Jelena, dobrodošla u Balkan Info produkciju, evo, konačno da se vidimo i ovde. Znamo se već dugo, ali do sada nismo imali prilike da razgovaramo u ovom studiju. Pa dobro večer svima, hvala na pozivu. Da. Poznajemo se, Jelena i ja, i nadam se i vi gledaoci da znate ko je Jelena. Ako ne, evo prilike da upoznate, mi se znamo, mi smo na ti, tako da evo možemo tako, reko čisto da ti naglasim. Da, da. Jelena, nećemo mnogo pričati o prošlosti, ti si pravnik, ili pravnica, kako bi se reklo, jeli, danas, današnjim rečnikom, jeli advokata, advokatica ili kako će već ja da se usvoji. Ja ću i dalje da budem advokata, a da vidim ko će da me spreči da me drugačije oslovlja. Ono što se desilo u pokretu, manje više je dosta toga ispričano, još nešto nije, bit će prilike, hvala Bogu, da se i to sazna, da bi javnost znala prosto koji to interesuje. Ti si u tom trenutku bila neko ko se svrstao uz doktora Nestorovića, Aleksandra Pavića, Bora Antonijevića, Branka Lukića i sama si poslanik u Skupštini Srbije i to je znači jedan krug ljudi koji je ostao, a ovi ostali koji koriste i dalje to ime do duše. Da li si ti imala nekih problema u samom pokretu? Pa, kratko da, ćemo, za mene nećemo to narod takođe prošlost, ali u principu, da, u principu nisam imala nikakvu dilemu. Profesor Nestorović je čovek koji je jedini mogao da probije cenzus bez bilo kakvog prisustva na zvaničnim medijima. Dakle, mi smo imali veliku blokadu u predizbornoj kampanji. Na RTS-u 2 smo imali samo 15 minuta i par puta po 15 sekundi i jednom smo imali isto 30 minuta na Radio Beogradu 2. To je bilo sve što je obezbeđeno u okviru predizborne kampanje, što je stvarno skandalozno. I ostali su, dakle, ovi mediji, YouTube-ovi, tako da taj pokret je ostvario uspeh na izborima zahvaljujući doktoru Nestoroviću. To istina nije bio jedini razlog što sam se ja vrlo lako bez dileme svrstala, prosto mi koji smo ostali s doktorom Nestorovićem imamo drugačiju viziju razvoja od, da kažem, druge grupe koja je, gde je Branko Pavlović. Oni su, da kažem, idu ka nekoj čvrstoj organizacionoj strukturi, nekom, da kažem, okamenjenom sistemu. Za nas je ovo vrlo živa stvar, znači mi ne samo da ne želimo nove ljude, mi naprotiv smatramo da problemi koji mi danas imamo su toliki da treba što više ljudi da se uključi. Ono što zapravo mi želimo je da, bukvalno na principu fizike, pobudimo malo narod. Znači, prosto sve naše pleme mrtvijem snom spava, kako kažem, eto tako. Mislim da se već postigli, da su se već postigli značajni rezultati i to je suštinski, da kažem, glavna linija razdvajanja. Dakle, mi apsolutno ne želimo neku novu političku stranku koja bi bilo obezbeđeno finansiranje, koji bi jedini cilj bio da pređe cenzus od 3%, što su po našem mišljenju sve današnje partije, to je i razlog zbog čega smo se uključili aktivno u politiku, u taj politički život, da pokažemo jedan drugačiji i način rada, i način delovanja, i način razmišljenja, u ostalom i način trošenja sredstava. Ne mogu da ne preskočim, dakle mi ćemo biti, mislim, prvi u istoriji izbora, od kada se oni finansiraju iz budžeta, koji ćemo vratiti 60 miliona dinara u budžet. To je preko pola miliona dinara. To do sada stvarno niko nije uradio, svi taj novac, oko pola miliona eura, tako je, 60 miliona dinara, da, pola miliona eura. To je, dakle, novac koji su do sada svi potrošili i na potrebne i na nepotrebne radnje. Mi ćemo imati takođe novac za redovno finansiranje. Od tog novca za redovno finansiranje, ono što je naš zajednički stav i što je jedino zdravo rešenje,
to će se koristiti upravo za razvoj i upravo za rad kroz, za stručna tela. Dakle, nećemo da taj novac koristimo za obuke kako da govorimo, kako da izgledamo. Mi svi znamo da bismo možda mogli i trebali da poboljšamo naš izgled ili, ne znam, vizualni nastup, ali to je prosto za nas sekundarna stvar. Nama je dosta te prosto politike kakvu imamo priliku da vidimo, gde su svi lepi, nasmijani i sjajno govore, ali suštinski iza toga nema nikakvih dela. Naš princip rada biće potpuno drugačiji. Ja bih isto iskoristila ovu priliku da i ljudi koji ovo gledaju shvate, znači, šta je suština toga. Suština je da mi imamo sistemske velike probleme u svakom mogućem sektoru. Praktično imamo državu koja se raspala. Kao što je rekao profesor Reljić, ja to se potpuno slažem i to sam od njega na neki način preuzela, pa ga zato i citiram. Nama su narod zamenjene vladine organizacije. Svako donošenje zakona u našoj državi vrši se bez bilo kakve javne rasprave. Čak se pozivaju i atašeji, na primjer iz Austrije i tako dalje, i par odabranih nevladinih organizacija, dok se i sistemskim zakonima, kao što su, to je svaki zakon koji zahvata više od 200.000 ljudi, apsolutno nema javne rasprave o tome. Javna rasprava služi da se čuju različita mišljenja, kod nas je sve svedeno na formu. Da, i Jelena, ti znaš da je bilo pre, još pre ove korona priče, to je bilo, znači, pre 5 godina otprilike, da je trebalo da bude javna rasprava o Kosovu i Metohiji, pa čak ni o tome nije bilo javne rasprave. Bila je priča da će da se otvori jedan veliki, tako je, široki dijalog, okrugli sto na nivou cijele države, svih ljudi, pa mogao bi da ode u pogrešnom smeru, jel tako? Tako da naravno da nije bilo. To upravo jeste naš najveći problem, ne samo što nije bila javna rasprava, nikada ništa nije kroz Skupštinu prošlo, ako ste već pomenuli Kosovo i Metohiju. Svi akti koji su doneti sa stanovišta Ustava ove države su potpuno ništavi pravni akti. Dakle, ovo što se dešava su sve politički akti. Politički akti i čak su sve u suprotnosti sa međunarodnim pravom. Ali može da se kaže da je okupacija države? Apsolutno okupacija. Pa mislim, ko to ne vidi, taj zaista ne razmišlja. Mi zaista ne donosimo više svoje odluke, znači nama se apsolutno sva rešenja nameću i serviraju. Ko želi da se uveri u to, može vrlo lako. Samo je dovoljno da ode na sajt Skupštine, Narodne skupštine, i da vidi koji su zakoni doneti. Kada proba da pročita te zakone, vidit će i jedan i nerazumljiv rečnik, i nerazumljivo značenje u mnogim oblastima. Google Translate. Što znači da je, tako je, to mislim često, dobro, imaju je malo bolje prevodioci možda, mada Google Translate je toliko usavršio da je skoro nepotrebno, ali jednostavno, znači svi ti zakoni koji se donose, vidjet ćete samo pred izbore, oni su preko 100 zakona doneli, dakle, ne postoji javna rasprava o bilo čemu. Ne postoji projekat, ako je sad, možda ćemo pričati tokom emisije, ako je, na primjer, projekat Expo 2027, neko je, jel tako, rešio da to predloži. Da, to ćemo isto pomenuti. Dakle, ne može da se radi takva stvar bez studije o tome koliko će da košta, na koji način se obezbeđuje finansiranje, na koji način se vraća, koja je procena, iz kojih sredstava će se to vraćanje finansirati i tako dalje. Dakle, da li bi takav jedan projekat bio pozitivan ili bi mi sagradili nešto što bi poslužilo za 5 dana i posle toga bi bila jedna zapuštena ruina koju niko ne bi imao račun da održava. Tako da, prosto, zato kažem, situacija, po mom mišljenju, ja bih voljela da grešim, ali je vrlo ozbiljna, država nam se jednostavno raspala na svim segmentima. Sve smo zamenili jednostavno nekim parolama i jedina bitka koja se vodi je bitka na medijima. Ko će koga da ubedi da je tako nešto sjajno, dok u realnosti dovoljno je samo da izađete na ulicu, da porazgovarate sa ljudima. Znači, o kom god segmentu pričate, svukuda je problem. A niko probleme ne rešava. To je. To ono, ima jedna zanimljiva karikatura koju sam video, zaboravio sam ko je autor, žao mi je zato što je genijalno oslikano, ovako čovek koji drži neku parolu ispred Skupštine, verovatno Skupština bila, i on sam stoji, drži to, a oko njega su oni thumbs up na Facebooku, ne znam, na Twitteru ostalo. Da. Znači, čovek je u stvari okružen jednom virtualnom podrškom, a on je zapravo sam u celoj tamici. Tačno je da nam se na neki način i nametnula društvena mreža kao neki drugi vid komunikacije, međutim, niko ne razmišlja da
su sve to kontrolisani uslovi. To i jeste napravljeno da bi bili kontrolisani uslovi. Vi ste suštinski prestali da imate bilo kakav oblik organizovanja. Od nekih običnih, kao što su sindikati, do daljih strukovnih. Vi nemate prosto ni jedne, nemate čak ni, na primjer, neka savjetovanja, seminare, a da nisu organizovani od strane neke nevladine organizacije sa nekim ciljem. Dovoljno je samo da pogledate na nivou jednog grada, možete i Beograda, nebitno, Zlatibor, koji isto ima dosta konferencija, znači skoro da ne postoje više stručni skupovi, stručne rasprave, ljudi su se opustili, ja sam neko ko je u advokaturi sada i mogu najviše da pričam naravno o tom segmentu, ali to je vrlo bitan segment, jer skoro da nema problema koji ne možete da dovedete na pravni nivo, ali pitanje je šta kad ga dovedete. Imamo situaciju da mi znamo da je Ustavni sud odavno prestao da radi, on potpuno, dakle on samo postoji simbolično, zaista simbolično i kao neka je to brana ka Strasburu koji isto postaje simboličan, nažalost, i jednostavno onda i Vrhovni sud i niži sudovi, dakle mi advokati na primjer koji treba da zaštitimo interese svojih stranaka, svakodnevno se suočavamo sa potpuno nekim nebuloznim odlukama, sa ljudima koji sede, znači mi bukvalno vidimo kako se sistem raspada, to je jednostavno veliki problem. Te probleme, kada čovjek shvati da neće doći rešenja tako što ćemo se mi jednog dana probuditi i sve će jednostavno postati bolji i uređeniji, to se neće desiti. Prosto ovo je malo posao kao kada ste u reci, ako ne plivate uzvodno, odvešće vas reka na neki drugi kraj, jer sve ono što su tendencije zaista očigledno nije u našem interesu. Još nekoliko zaista stvari smo sada otvorili. Jedna od njih je, evo, pomenuli smo, ti si sada u Skupštini, tamo smo svašta videli, znači to je išlo od ajde, sad ćemo se ranije šta je bilo, bilo je i tuča, ubijen je, evo, Stjepan Radić je ubijen u Skupštini, to su neka prošla vremena i ostalo, ali sama Skupština kao najviši, da kažemo, zakonodavni organ, odnosno dom ove države, je možda na nekim najnižim granama, u jednom možda ih, da kažemo, kvalitativnom smislu, kadrovskom smislu, u smislu toga koliko ona zaista radi svoj posao, koliko ima, da kažem, neću kažem slobode u radu, već koliko ima kreativnosti, ajde da budemo kao optimisti. I s druge strane, tu imamo i razne performanse, transparente, imamo čak i neku, ja sam to nazvao da je to kao neki kviz o teka, pogodite koja životinja, ponašanje koje je besprizorno za nekog za koga je narod glasao da ga predstavlja. Ja sam zaista neko ko se stvarno protivi tome da se na taj način uništava. To je najvažniji organ u Republici Srbiji. Mi uvek treba da imamo u vidu da smo mi po uređenju republika. Znači, danas su sva ovlašćenja, de facto, ne moram ja o tome da svedočim, to svi znaju, prebačena na jednog čoveka koji je predsednik države Republike Srbije. Mi nismo predsednički sistem, mi smo respublika. Dakle, trebali smo da imamo saziv, sada u ponedeljak je trebao da bude ovaj sednice Skupštine, da bi ja u 8-10 uveče bila obaveštena da neće biti jer je predsednik u usmenom obraćanju otkazao sednicu Skupštine. To je skandalozno. Znači, ja nisam mogla da verujem, nije da sam iznenađena, nije to prvi put da se izlazi iz ustavnih ovlašćenja, ali to je prosto jedno ponižavajuće ponašanje. To zaista nije u redu, to zaista ne sme tako da se radi. Parlament je iznad predsednika. Parlament može i da smeni predsednika, kada ne poštuje ustav. Dakle, imate tri vlasti, znači to je zakonodavna, izvršna i sudska vlast. Zakonodavna je upravo, to je Narodna skupština i to jeste na neki način iznad ostalih vlasti, jer se izvršna vlast bira tek kasnije, jel tako, i da kažem, ona uvek odgovara Narodnoj skupštini. Sudska vlast se na neki način, volšebnim načinom, odcepila od cele države, ali to je problem koji mora da se reši. Sudska vlast apsolutno mora da se vrati pod određen način kontrole, zato što sada apsolutno kontrola ne postoji, ona danas proizilazi sama iz sebe, što je besmisleno i ne postoji više ni jedno radno mesto, kao što je u Srbiji biti tužilac ili biti sudija, da možete bukvalno da posle fakultete više ništa ne naučite, da pišete notorne gluposti u sudskim odlukama i da zbog toga ne možete da budete smenjeni. A da, kada govorimo o Skupštini, mi znamo kakve smo imali situacije tu, evo sad si ti pomenula da je tu
da jednostavno treba da se Skupština vrati na onaj nivo svoje važnosti koje... Da bi se to desilo, da, ali da bi se to desilo, u Skupštini prvo treba da sede narodni poslanici, zaista narodni poslanici. Mi smo raznim izmenama, od kojih je svaka bila gora, došli do toga da danas apsolutno imamo stranačke poslanike. Zato mi imamo glasanje na zvonce, jer njih postavlja politička stranka, bira politička stranka, smenjuje i tako dalje. Znači, Skupština jeste prestala da bude mesto rasprave. Ja sam zaista volala, jer sam kao dete od sedmog razreda pratila sednice Skupštine, prosto mi je to bilo nešto što me interesuje, imao sam svašta da čujem što je bilo zanimljivo i tako dalje, da bi se zaista to u par zadnjih godina svelo na reality. Nisam imala zaista nikakve želje da gledam takve reality, mene to prosto i kao građanina boli da se za to Skupština zloupotrebljava. To je jedno zdanje koje je prilično opremljeno, koje ima sve kapacitete da radi u interesu ovog naroda, koje ima vrlo veliku stručnu biblioteku i stručne ljude koji mogu i uporedno pravnu praksu napraviti. Dakle, ono što jeste uloga narodnih poslanika je da to koriste i da se zakone koje predlažu, izmene koje predlažu, budu od koristi ovom narodu. To je upravo ono što ćemo mi kao poslanička grupa hteti, da, što imamo nameru da radimo, ali tako, da pokažemo čemu služi Skupština i šta je svrha uopšte tog doma. Da će nam biti lako, neće, naravno, posebno što se tu sve obesmislilo, napravili su se prosto dve jake grupe, do te mere da se prosto na neki način nama ne dozvoljava da budemo čak ni opozicija, nego vlast bi da nas usisa, prozapadna opozicija bi nas je odmah etiketirala da smo mi neki Vučićevi kao igrači. Ali, Jelena, tako nešto što je stvarno bezmislim. Ali, Jelena, to je nakon što je doneta odluka da ne uđete s njima u gradsku vlast, da ne formirate vlast u Beogradu. A do tada su vas takođe... Odmah prve izborne večeri, su, kada jest, se saznalo da smo prešli u cenzus, odmah su krenuli. Da, jeste. A onda su vam zamerali što nećete sa njima u koaliciju. Pa, znate šta, sve što je bilo vezano za beogradske izbore, po mom ličnom mišljenju, je bilo jako neozbiljno. Znači, počev od samog izbora kandidata do jednog potpuno nejasnog programa. Dakle, Beograd je glavni grad Republike Srbije, jedan grad koji ima veliki broj stanovnika, koji ima jako veliki broj stručnih i posebnih organizacijskih jedinica, od urbanizma do socijalne zaštite i tako dalje. To je, znači, biti gradonačelnik Beograda je skoro i gore nego biti premijer vlade. To je uređeno bilo tada vrlo na banalan način. Naš kandidat je bio Aleksandar Jerković, koji bi ovako za neki marketing to bi bio super, ali za gradonačelnika definitivno nije. Ja sam zaista jedva čekala da se izbori ponove. Mene je bukvalno bilo sramota od toga kako smo mi izašli na te beogradske izbore. To nije način i prosto smo želeli što pre. Znači, zato smo rekli nema ništa, nikom ne dajemo. Znači, priželjkivali smo samo da se izbori ponove. Takva vrsta neozbiljnosti za koju, eto, na neki način, moram da kažem, svi snosimo određen deo krivice. Branko Pavlović je predložio Jerkovića da bude kandidat za gradonačelnika. Je se on vama nekada, vama, mislim, na vas koji ste tu poslanici i taj najuži deo, je li on se nekad izvinio onako na proceni? Ili... Pa nešto se mi baš i ne sjećam, moram da budem iskren da se ne sjećam. Ne mogu da tvrdim da nije, ali baš se i ne sjećam. Tačno je da se greške dešavaju, ali to nisu male greške. To nisu male greške, znači to su vrlo ozbiljne greške. A da li su slučajne? Ne znam, zaista ne znam. Ne bih tvrdila ni da jesu, ni da nisu, ali tako nešto nije ozbiljno. Prosto nije ozbiljno. Dakle, ako pričamo o funkcionisanju jednog grada, bez obzira čak da li je Beograd ili drugi manji grad, ljudi treba da se biraju prvenstveno po temama. To treba da budu ljudi koji znaju kako grad treba da funkcioniše, koji imaju bilo kakav kontakt sa tim. Prosto ne možete prvi put doći i sesti da budete gradonačelnik, a da nemate predstavu i da ne znate čak da nabrojite ni šta sve je odgovornost grada Beograda. Grad Beograd ima jedan ogroman budžet. Znači, to je, upravljanje gradom Beograda je jedna vrlo složena stvar, nije za svakoga, zaista nije za svakoga, i taj pristup koji smo mi imali, mene i dan danas sramota, ja se svim našim glasačima izvinjavam zbog toga, to je jedini razlog zbog čega smo, to je najveći razlog zbog čega mi apsolutno nismo želeli da idemo dalje u tim beogradskim izborima, jer ako je tad već bio problem, šta bi tek bilo sutra? To nisu bili ljudi za koje mi možemo garantovati da bi bili. Prosto nismo se jednostavno bavili ozbiljno tim problemom, ja to priznajem, ali idemo dalje.
Da, kadrovisanje nije bilo najbolje. Republičke teme su to što je nas okupilo. Nismo zaista ni znali, mislim, zaista smo svi prvi put u politici od nas ovde što smo oko Nestorovića, da je za grad, da je tolika histerija. Zapravo, sada je vrlo jasno, grad je tamo gde je novac, jel tako? A Republika je nešto gde, gde niti ima nekog, da kažem, specijalnog novca, ne znam, da kažem, iz naše grupe, ko ima veću platu, neće primati ništa. Naprimjer, profesor Nestorović, njemu je penzija veća od poslaničke plate, on čak neće imati pravo ni na, praktično ništa neće zaraditi, razumete? A u gradu je otimanje. Tako da sve je to, mislim, neka im se nimalo što sam ušla u ovo, na neki način mi je žao što nisam mogla i prema da objektivno znam da nisam mogla ni zbog obaveza, ni zbog posla, ni zbog dece koja su bila manja, sada su i neke godine, možda 50. jesu najbolje godine da čovek kada sredi neke račune, kada neki svoj život privatni namiri, možda da onda iskoristi deo svog iskustva i znanja da prosto na neki način unapredi malo i svoju zajednicu. To je ono što je zapravo i okupilo nas ovde, da kažem, u ovoj grupi koji smo ostali. Za ovu drugu ipak ne bih da komentarišem. Da, jedna od stvari koja je isto interesantna u celoj ovoj priči oko pokreta jeste i to da ste vi probudili ljude koji su bili, ajde kažemo, ili uspavani, ili anestezirani, ili razočarani, čak i oni koji su napustili granice naše zemlje i koji živi u inostranstvu, mnogi od njih su dolazili u Srbiju namenski tada kada su izbori da bi glasali za vas. I sada idu ovi lokalni izbori, mislim i na beogradske i na lokalne u dosta mesta u Srbiji. Jeste li pravili odbore po Srbiji, jeste se organizovali? Da, radi se uveliko na formiranju odbora. Ja istina nisam deo, ja sam više vezana i dalje za ove republičke teme, prosto nisam hobotnica, niti ima potrebe, svak treba da radi neki deo koji je njegova, da kažem, i polje interesovanja i ono gde smatra da treba da doprinese. Ja lično ću sa poslanicama ostalim fokusirati na predlaganje zakona i na donošenje zakona. Sada konkretno imat ćemo jako puno posla. Svi ste sigurno čuli za slučaj Ane Mihaljice koji je ovih dana uzburkao celu javnost. Ja sam neko koji je sa mojom prijateljicom koja je 25 godina živjela u Novom Sadu, koja poznaje majku i koja rekla, ja znam ovu ženu iz crkve i njenu decu, ovo je neverovatno šta se dešava. Ja sam preplakala celu konferenciju koju sam gledala. Ja sam rekla, okej, hoćeš da odemo sutra do Novog Sada da je podržim? Ona kaže, možemo? Kaže, možemo. Naravno, nemam suđenje, idemo na sat vremena. Ja sam došla tamo umjesto sat vremena, gde sam ja mislila, malo ćemo tu dati podršku, okrenuti se i otići. Ja sam ostala 9 sati, jer sam bila u šoku, jer nisam mogla da se odvojim. Jer prosto nisam se zaista, ta porodična materija nije nešto čime se ja bavim. Koliko je daleko otišla ta tema, šta se u Srbiji dešava, ja sam bila zgrožena kako su ljudi izlazili i pričali svoje priče i bila sam zgrožena onim što na terenu vidim. Zapravo ono što se desilo je da smo 2013. godine Republika Srbija je donela zakon kojim se potvrđuje konvencija o međunarodnom usvajanju dece, što znači da mi praktično decu vrlo lako izvozimo. Ta igra je otišla još i dalje, da se danas mnogi hvale kako je na zvaničnim sajtovima, možemo to i staviti možda posle emisije u linku, pošto ja sad ne mogu da citiram te linkove, piše da je dobro što je u Republici Srbiji samo u jednom dolasku za 24 dana možete da usvojite dete, da ne morate dva puta da dolazite i Republika Srbija samo 15 dana nakon što dete napusti ovu teritoriju ima pravo nadzora. I tu se prekida priča. Dete dobije novi identitet, nikada neće ni znati da je rođeno ovde, neće znati svoje korene, a paralelno u Srbiji imate problem. Znači, to se odnosi na novorođenčad, sa što si rekao. Tako je, na svu decu našu. Jer, na primjer, ako dete ima, ne znam, 7-8 godina... I onda, i to, isto. Ono će ipak možda da se seća, ali je pitanje da. Obično se mlađe deca usvajaju, ali praktično da kažem, odnosi se na decu i od 7, i od 8, i od 10 godina, sve ispod 15, da kažem. Sad mi to nije jasno, sad moram ja tu kao laik da ti postavim neka pitanja ovako, pa će biti verovatno dinamičniji razgovor. Prvo, ako dođe stranac u Srbiju, on je sigurno morao unapred da aplicira, ajde tako da kažem, da želi da usvoji dete iz Srbije. Postavlja se pitanje, zašto njemu da damo
mislim da damo, kao država, jel ja sad govorim kao ja sam država i sad ja imam tu neku decu koje su, jeli, bez roditelja zbog ovog ili onog razloga, i sad ta deca kao se daju na usvajanje, dolazi stranac, ja njemu dajem, a dolazi naš čovek, ja njemu ne dajem. To je najveći problem. Dakle, verujte, ja do skoro nisam znala da je to tako daleko otišlo. Zaista nisam znala. Imala sam priliku preko društvenih mreža da vidim, da priča, otimaju nam decu, da prodaju i tako dalje, ali to je više onako prolazilo, nisam zaista imala priliku da dublje uđem u slučaj. Ovo što sam sada saznala, dakle o tome ima čak i Švedska je snimila film o tome kako su srpska deca poželjne, kako se izvoze u Švedsku. Da, jeste, evo, 5668 dece za 5 godina. Vidite, sa druge strane... oduzeto roditeljima. Da. Dakle, šta se dešava? Dok mi, bračne parove u Srbiji, koji ne mogu da imaju decu, a koji žele da imaju decu, iscrpljujemo silnim, van telesnim oplodnjama. Neko želi, neko ne želi, ali definitivno je nesporno da to ostavlja posledice na zdravlje žene prvenstveno i skoro im se ne dozvoljava da usvoje decu, odnosno te procedure traju godinama. Ja nikog od mojih prijatelja koje je želeo da ima decu i žele da usvoji, ne znam da je uspeo u tome. Zaista ne znam. A s druge strane, ih za 24 dana izvozimo u inostranstvo. Dakle, to je zakon i ta konvencija. Apsolutno moraju da se stave van snage odmah. Ne postoji ni jedan jedini razlog da bilo ko van Srbije odgaje i vaspitava našu decu. To će uraditi građani koji žive ovde, bračni parovi koji žele decu, ako niko, onda naša država. Znači, ja ne mogu da prihvatim, niti mogu uopšte na tu temu da me neko ubeđuje, da ova država ne može da vaspita, nahrani i odgoji decu. Znači, to je potpuno nemoguće. Dakle, ne može me niko ubediti, nakon svih ovih saznanja koje sam posle došla, da se zapravo ne radi o trgovini. Jer koji bi bio motiv da se deca izvoze, a da se ne dozvoljava ovde građanima da usvoje. To je jedna stvar, znači sigurno je trgovina. Druga stvar, centri za socijalni rad, po onim saznanjima do kojih se im je došlo tokom ovih dana, znači imaju niske plate zaposleni, to ima za posledicu negativnu selekciju i loš kadar. S druge strane, oni taj, da kažem, manjak popunjavaju kroz neke programe nevladinih organizacija. Programe nevladinih organizacija nisu u našem interesu. Upravo oni promeću sve te agende oko zlostavljanja dece, oko, ne znam, sad će da počne verovatno isto neka nova agenda oko dečijih prava i tako dalje, ali dobro je da je taj problem počeo da izlazi iz zatvorenih uskih krugova koji su sve znali, ali nisu imali veliku vidljivost u nešto što je šira javnost. Ovo je sada prvi put došlo u širu javnost, u nekom značajnijem obimu. Tako da, ja gledam i koliko mojih prijatelji mi rekao, pa mi nismo imali pojma ni da se to dešava, niti smo znali da se zaista deca iz Srbije tek tako lako daju u inostranstvo na usvajanje, a ovde ljudi ne mogu da usvoje. To je znači jedan veliki problem. Pod jedan, treba znači staviti van snage zakon kojim je ratifikovana ta konvencija, jer za tim nema potrebe. Dok ni jedna srpska porodica, ili ne samo srpska, svako ko živi ovde, građan Republike Srbije, koji želi da usvoje dete, ne bude omogućeno da usvoji dete, i ne jedno, ako treba i više, zašto da ne, i oni koji imaju decu. Znači, apsolutno ne sme se dozvoljavati da ta deca budu izložena u inostranstvo, jer to sigurno iza toga stoji međunarodna trgovina, ne može da postoji drugi razlog. To je zaista, da kažem, taj kanal odmah treba preseći. Samim tim će sigurno opasti i pritisak na bukvalno otimanje dece. Ovo što se dešava sa Anom Mihaljicom, kao majkom, troje dece, ja znači imam duboko uverenje... Samo da kažemo gledalcima, ima neki koji ne znaju čemu se radi. Znači, da. U pitanju je majka koja ima dva deteta. Koja ima tri deteta, Mihajlo, Gavrilo i Rafailo, od 10, 7 i 3 godine, koja je razvedena, znači to je isti princip, znači napadaju se, tako da kažem, žene bez zaštite, koja ima od rodbine oca i sestru, dakle, bila je procena da ona neće moći da se brani, nije ni imućna, da kažem, u smislu materijalnog, pa da se procenju da će ona tu moći bilo kako u sebi pravnu zaštitu da obezbedi, međutim, promakla je jedna okolnost koja je jako bitna, to je javnost, nekim volšebnim načinom, na sreću je to došlo do šire javnosti, tako da su sada sve oči uprte u Centar za socijalni rad, koji ne odustaje. Da, izvini, je li to
Znači, odluka je bila da se njoj ta deca oduzmu, je tako? Još nije bila ta odluka. Bila je bio neki manji požar u stanu, za koje postoje čak i indicije da je podmetnut. Ja iskreno... U njenom stanu? U stanu, da, gde je ona tada, u to vreme, ona ima, da kažem, živi na jednom mestu, njen otac isto ima stan, njen otac, odnosno deka te dece, navodno ostavio neku šerpicu sa čorbom na šporetu, izašao napolje i izbio je manji požar. Međutim, kažem, sada ima ljudi koji pričaju da uopšte požar nije bio slučajno, već da je bio možda i namerno izazvan. Posle svega što sam čula, zaista se ne bih iznenadila. I njoj su uzeli decu. I njoj su onda tu noć oteli decu, umesto, ako je već situacija kritična, ako su neki neuslovi, kao što su oni rekli, zašto niste sve povezli u sigurnu kuću? I majku, i dedu, i decu. Ako ste ljudi, ako ste rekli da je neuslovno, da ima smeće u stanu, šta ste uradili da pomognete? Ja stvarno ne mogu da shvatim koji je to čovek koji će da uzme da posle celog tog mešetarenja i tog, da kažem, požara, kada je stan zaista u lošem stanju, to snima i još da daje javno, da se to širi mrežama. To nisu ljudi. Ako je problem tako što nije higijena na dobrom nivou, ako si čovek, reši to. Dakle, ja se ne bavim, još jednom ću reći, porodičnim pravom. Postoji, znači, taj zakon o socijalnoj zaštiti sa niz ovlašćenja koje su data u međuvremenu, možda sam zadnji put porodično pravo čitao pre 25 godina kada sam na fakultetu imala, jer se stvarno, da kažem, ne bavim, ali šta je suština? Oni jesu napravili tu neke mehanizme koji zovu usluga hitnog smeštaja, na bazi koga Centar za socijalni rad bez odluke suda može da vam decu oduzme. Što isto vrlo upitno, posebno je neustavno, ali, znači, postoji niz sad tu procedura i niz nekih malih administrativnih koraka, ali suština je samo jedna. Znači, svako ko vidi majku, koja je jedna apsolutno normalna žena, duševna, znači, ja stvarno sam bila vrlo zatečena kada sam upoznala tu ženu i da kažem koliko ona je smirena i koliko se vidi da samo čezne da joj se deca vrati, da pati, a da je apsolutno jedna žena razumna, mogla bi s njom se družiti, stvarno mi se jako svidjela kao osoba, vi jednostavno nju optužujete da je ona zanemarila decu jer su njeni uslovi nehigijenski i da je to razlog da se oduzme. Znači, razlog da oduzmeš roditelje deci, da ih staviš pod neki nadzor, može da bude samo jedan opravdan, a to je da su roditelji zaista upitne poslovne sposobnosti, da im se oduzme poslovna sposobnost, da su zavisnici, da zaista maltretiraju tu decu. Ovde je ona, a ja nju samo pričam kao primer, po znači tim navodima da njen stan je bio rastoren, gde su živeli i tako dalje, da je to bio razlog zanemarivanja, oni su praktično nju i njenog oca optužili zbog tog požara koji je bio, da su oni opasni po život dece. To su neverovatne konstrukcije, to su jezive stvari. Dakle, vama danas Centar za socijalni rad može sa pozicije moći tvrditi da vi jednostavno svoju decu ne tretirate na način na koji oni smatraju i oni su dalje išli za tim da kako majka odbija saradnju, međutim, jako je teško sarađivati s takvim osobama. Ja sam gledala na intervju direktorke Centra za socijalni rad, ja sam isto vrlo začuđena koliko se radi o jednoj osobi. Vi vidite kada ona priča bez trunke empatije. Ona ni jednog trenutka ne razmišlja zaista. Ona govori o tome da roditelji nisu vlasnici svoje dece. Da nisu vlasnici. Naravno, kako smo uopšte došli do toga da pričamo o svojinskim odnosima roditelja i dece? To su biološke veze. Biološke. Ne nastaje roditeljstvo na osnovu zakona, nego na osnovu biološke veze. Tako da sve to kuda je krenula Republika Srbija, a to je ispunjavanje raznih agendi, zato mi imamo na čelu, da kažem, svih ministarstava, pa i vlade i tako dalje, ljude koji su samo potpisnici. Oni samo dobijaju gotova rešenja i to sprovode. Nema rasprave, posebno nema nikakve brige za ovaj narod i da li je neki od zakona u interesu naroda, već je samo sprovođenje agendi. Jedno od tih je upravo bila na nivou te socijalne zaštite, gde su oni nametnuli to, ali to je zapravo sve jedan isti smer. Od, da kažem, oduzimanja dece do rasturanje porodice. To je prosto ista tema. Ista tema. Možda ćemo malo i produbiti tu temu. Da, dobro, to je taj slučaj koji je uskomešao javnost i često kada se to desi, dolazi ipak do reakcije sistema gde se ipak uradi ono što javnost
traži. Međutim, veliki pritisak javnosti nije nešto što je institucionalni mehanizam funkcionisanja neke države, već je potrebno da to budu zakoni i neki automatizam u zakonskom smislu, dakle da svako radi svoj posao onako kako je propisano. Tako, čak je nemoguće da vi sve ni zakonima propišete. Znači, radi se o klasičnim zloupotrebama zakona. Mi ovde čak ne pričamo o primjeni prava, već o zloupotrebama. Centar za socijalni rad samo inicijativno, mimo odluke, znači oni su prvo oduzeli decu i rekli da ne može majka da viđe decu, jer je opasna po život dece. To je zaista skandalozno. Zaista skandalozno. Onda sud ukida to. Centar za socijalni rad dozvoljava 4 puta da majka vidi decu i opet suspenduje, jer kaže da deca i majka previše emotivno reaguju. To je zaista nenormalno. Tako da to nije upotreba prava. To je klasična zloupotreba i to je jedan sistem koji ima tendenciju da postane još gori. Sada je vreme da se takvom sistemu, jednostavno, da se, prosto, da kažem, izase na svetlost dana, da ljudi shvate, da se široka javnost upozna kako je taj problem nastao, dokle je došao i da se jednom vrati to u neke okvire. Centri za socijalni rad jednostavno pre 30 godina ni približno nisu tako radili. Treba da vratimo da centri za socijalni rad budu isto ono što su bili pre 30 godina. Jeste, tu je sad priča vezana za prava ljudi, u ovom slučaju prava žena, prava roditelja i svega ostalog. Živimo u dobu kada dolazi, kako kažu, do emancipacije, jeli, svih mogućih prava, a meni se čini na uštrb nekih osnovnih prava, nekih možda i bogom danih naših karakteristika, prirodnih prava i svega ostalog, na uštrb nekog napisanog prava, jeli, koje je neko smislio negde, i pitanje zašto. Između ostalog, eto, hteo bih da te pitam kako sada jedan poslodavac može da, kada zapošljava, da traži od žene, jeli, koja se prijavila, da potpiše izjavu da neće rađati naredne, ne znam, da ne planira da rađa decu naredne 2-3 godine i tako dalje. Pa dobro, to se dešavalo i pre, to su stvarno, ja zaista mislim da niko ne treba da radi sa takvim poslodavcima, po cenu bilo čega, dakle po cenu drugih, prosto niko ne treba da radi. Ja sam imala priliku da sam bila na intervju za posao i da me je poslodavac pitao potencijalni, imate li decu, ja sam neka dobro što, ili imate vi neke specijalne pogodnosti za decu. Kaže, ne, pa pitamo, samo interesuje nas, kaže, možda je neka mlada žena pa će da rodi. Ja kažem, a ko će da rodi? Žena u kasnim godinama, ne razumem. Ne, pa eto, pa kažem, pa ne smete to da pitate, to je diskriminacija. Oni su ljudi u šoku mene gledali, jer prosto često ni oni nisu o tome razmišljali. Mislim da poslodavci sada znaju da je to. Ali problem je zaštite. Vi nemate zaštitu u sudu. To bi trebalo izneti na sud, jel tako? Vi imate, na primjer, za Novi Beograd, 3. osnovni sud. Novi Beograd je najveća opština u Republici Srbiji. Ima, ne znam ni sama koliko zaposlenih. Imate tamo nekih 6 sudija u 3. sudu u nikakvim uslovima rada, od kojih 3 ne dolaze na posao, od kojih imate 1 sudiju koja izuzetno radi i 1 koja radi korektno. I to je sve. Znači, ne postoji mogućnost da 1,5 sudija zaštiti sve te ljude. Mi imamo zaista zadatak i naša je obaveza da vratimo ovu državu u neke institucionalne okvire. Mi smo sve moguće instance ukinuli, bukvalno smo ukinuli državu da postoji, sada smo ostali samo da ima 1 funkcija u državi, to je predsjednik Republike Srbije. Ovaj protest koji će biti u ovom prethodnom periodu, što sam pričala, Zanu Mihaljicu, će se od ponedeljka 18. marta nastaviti upravo na tom mestu. Ja nisam organizacioni odbor, ali pratim dešavanja, znači upravo ispred predsjedništva, jer se zna da je to jedino mesto odluke. A kako reaguješ na poziv da se, ili da li je poziv ili već podneta krivična prijava protiv, i ti si na tom spisku, da to ste, su, ne znam, remetili valjda? To su, mislim, obične, ili šta već? Ne obraćamo što je pažnju. To su neka kvazi udruženja, meni je jasna njihova uloga, znači oni su neki, da kažem, oni imaju određena primanja, oni sprovode te agende, NGO i tako dalje, tako da oni imaju, naravno, i dužnost da se nekad na nešto oglase, da navodno prozove i tako dalje. Ja namerno njih ne želim da pominjem, jer su to sve kvazi udruženja, ne želim prosto da im dajem publicitet, jer to ne zaslužuju, da su to neki pravnici, da su to neki stručnjaci, ja bi stvarno sa njima polemisala, ali na tom nivou, znajući ko je i šta radi, nema čak ni polemike,
tamo, mislim, podnošenje lažne krivične prijave, krivično delo, što se mene tiče, slobodno, ja vas spremna čekam i svi ostali, naravno, koji smo na spisku, tu ne pomaže zastrašivanje. Znači, ovaj slučaj će se prosto morati istarati na čistac. I znate šta? Pitanje je koliko će da traje. I u ovaj slučaj i možda neki budući. Što duže traje, to dublje idemo. Nikakav problem nije. Ali prosto, ako neko misli da će zbog toga što ima sve medije uspeti da slomi narod, ja sam sigurna da neće. Jer sam bila tu prisutna, videla sam i kako narod, ja sam, u ostalom, ja sam lično vrlo zainteresovana za ishod i tog postupka i za dalji tok i našeg rada socijalnih službi i posebno usvajanje dece, jer ta moja saznanja koja imam u zadnjih 7 dana su me zaista ostavila nemu i zatečenu. Zaista iskreno nisam znala da je to, ta priča tako daleko otišla i to se sve nadovezuje. Mi znamo već da imamo problemi sa krađom beba, da su se neka imena provlače kroz javnost, da niko to nije procesuirao. Mi dakle imamo situaciju gde nemamo tužilaštvo kako bi trebalo da bude, da nemamo sud kako bi trebalo da bude, da imamo centre za socijalni rad koji su postali država u državi. Dakle, mi smo praktično izgubili državu. Zadatak svakog onog ko misli da obezbedi neki bolji život je upravo to da se vrate uloga institucija, da zakoni budu jasni, da nisu podložni zloupotrebama, da postoji odgovornost, da postoji kažnjavanje. Recite mi samo, da li ste u svojoj poslednjih 10 godina, 20 nebitno, čuli da je bilo ko odgovarao za bilo šta što je uradio u okviru vršenja svoje javne funkcije ili dužnosti? Skoro da ne. Tako? Da, znači, bio je jedan bivši predsednik Skupštine, ja mislim da on čak i osuđen bio, ali to je bilo pre, ja mislim, možda i 10 godina, eto, to je to. Eto, ne možemo ni da se setimo. A on je bio na dužnosti pre 15. A s druge strane, znamo da ima toliko zloupotreba, znamo i svog ličnog života i niko nije odgovarao. Veliki problem. Dakle, mora se vratiti sistem odgovornosti. Vi danas imate niz funkcija. Ova gospođa što je direktorka Centra za socijalni rad u Novom Sadu, ona ima rešenje Agencije za sprečavanje korupcije, kojom se javno preporučuje da se ona razreši sa dužnosti. To rešenje je iz 22. godine. I dalje je ona na tom mestu. O čemu mi dalje pričamo? I još teoretiše o nekim svojinskim odnosima. Dakle, sistem sankcija se mora vratiti, odgovornost se mora uspostaviti, zakoni se moraju poštovati i drugo, zakoni se moraju prilagoditi tako da se donose zaista u Skupštini, a ne da stižu u vidu gotovih paketa i da se na zvonci izglasavaju. Diskusija se mora vratiti u Skupštinu. Ja se nadam zaista da je ovo što smo mi započeli put od 1000 milja i prilično sam uverena da će se raširiti. Najviše bi volao kad za 4 godine bi mogla malo da stojim sa strane i da možda neko ko opet ima više energije, jer sam se ja dosta u svom životu zaista ceo život sam bez stajanja, čini mi se, što moja mama kaže, kako si se rodila nisi stala, prosto je tako mi je nekako život, ali najsrećnije mi je bilo kada bi za 4 godine mogla da gledam neke druge ljude koji su shvatili da se pasivnošću stvari samo pogoršavaju. Dakle, neće doći bolje vreme, nema mesija u vidu da će nam jedan čovek rešiti sve ili da će nam 10 ljudi rešiti sve. Mi trenutno imamo jednog čoveka, kogod o njemu šta da misli. Znači, na terenu se vidi da ne postoji mogućnost da reši sve. Jer na sve strane puca. Bukvalno na sve strane puca. Dakle, to nije, država nije predviđena da je vodi jedan čovek i nije predviđena da ne postoje institucije. Možemo sutra da kažemo nemamo državu, narod bi se brzo na to navikao. Nikakve razlike ne bi bilo, osim što porez ne bi plaćao, verujte. Ali ako je imamo, pa onda imamo i određena prava. A ta prava su upravo sve te državne službe i institucije koje potpuno više ne rade u interesu ovog naroda. Da, svako od nas sigurno je doživeo bezbroj nepravdi. Može da govori o bilo kom svom slučaju. Neko je imao problem, ne znam, sa sudom, neko je imao problem sa nekom administracijom, neko je imao problem, ne znam, sa nekom kaznom koju možda nije skrivio, neko je imao problem sa nekim računom koji je uvećan, a koji je po njegovom mišljenju neopravdano uvećan i tako dalje. Nepravda je na svakom koraku, himna nam kaže Bože pravde, pa se postavlja pitanje da li je to samo neki ideal danas kod nas. Zašto te to pitan? Zato što ti si deo sistema koji bi trebalo da tu neku pravdu, ajde da kažemo, da traga za pravdom. Ne možeš da je sprovedeš jer nisi izvršni organ, ajde da kažemo, nego si neko kome je zadatak da traga za istinom i da
da jednostavno istinu privede pravdi, ma kakva ona bila. Pa to upravo jeste to, znači i pravda jeste neki nedostižan cilj, ali upravo je ispunjavanje, odnosno put ka ostvarenju pravde na neki način naša svrha. Dakle, uvek je bilo i bit će nepravde, ali suština, posebno nas koji se bavimo i ovom delatnošću kao što je advokatura, naš upravo zadatak jeste da uvek idemo ka tom ostvarenju tog ideala pravde i pravičnosti. Ja sam bila deo jedne grupe koja je bila dosta pogođena baš kada pričate o toj nepravdi, kredite indeksiranih u švajcarskim francima, pa ću samo kratak uvod da napravim. Dakle, desilo se da smo, ti kredite je bilo oko 32.000 stambenih kredita plasiranih i bilo je pored toga i drugih kredita koji nisu bili zvanično stambeni, ali su bili veliki. Znači, govorimo oko 100.000 ljudi koji su bili ugroženi u ovoj državi. 2015. godine, kada je se desila neka velika, veliki valutni skok švajcarskog franka u odnosu na euro, rate kredita su premašile plate ljudi koji su radili, na primjer, u državnom sektoru i to je bila velika katastrofa. Ova država skoro da uopšte nije odreagovala. U isto vreme država Hrvatska je limitirala kurs na decembar prethodne godine, dakle pre tog skoka, i rekla je, ok, ljudi, spavajte mirno, idite svojim kućama, nemojte da se brinete, mi ćemo da stanemo da rešimo vaš problem. Kod nas je Narodna banka izašla sa neka četiri modela koji su bili katastrofalni, koji su samo predviđali matematički, znači kad čovjek izračuna da ćete vi dugovati više nego što ste ikada uzeli novca, a da ćete sve što ste dali baciti u vodu. To je zaista bilo sramota tako nešto i predložiti, ali eto, neko se to usudio. I to je zapravo jedno moje iskustvo koje bi na kratko da prenesem na gledaoce, jer mislim da je bitno i ono je zapravo moj motiv. 2016. godine ja sam prvi put shvatila da zaista niko neće da se posveti tom problemu, odnosno da ne postoji ni jedna institucija u Republici Srbiji koja razmišlja svojim građanima, niti da postoji neko drugo neformalno udruženje koje stvarno radi na ostvarenju tog cilja, da se prvo javnost upozna o čemu se radi, a dalje da se radi ka nalaženju rešenja. Mi smo onda oformili jedno udruženje CHF Srbije i naš rad, nama je trebalo 4,5 godine, znači sve do proleća 2019. godine, 4,5 godine svakodnevnog rada, da bismo prvo u javnost, znači nama je bila, mi smo bili potpuno blokirani u javnosti, znači bilo je rečeno kako su sad to neki ljudi koji su bili, ne znam kako, želeli zapravo oni da prevare banke, kako su oni htjeli da zarade, da se kockaju, pa kako su to i kocke izgubili. Praktično smo bili proglašeni jednim zaista kockarima koji eto, jednostavno nisu uspjeli da prevare banke, pa sad ko im je kriv. I zašto ovo pričam? Zato što to se sve završilo tako što je 2019. godine mi smo imali proteste ispred Vrhovnog suda, tražeći samo da Vrhovni sud odluči, jer smo imali sve prethodne instance koje su apsolutno na najbanalniji mogući način pristupili tom problemu. Mi smo bili svesni da oni ništa ne znaju. Problem je bio što oni ništa nisu htjeli da nauče. Oni zaista ništa nisu htjeli da nauče, oni su samo pisali nekih par floskula. Znači vi prosto čitav život jedne porodice svedete na jedan pasus koji je apsolutno besmislen. Apsolutno besmislen. I 2019. godine mi smo, prosto već je bio i neki očajnički potez, tada smo prvi put blokirali Vrhovni sud fizički da niko ne može da izađe, jer smo pre toga imali dva protesta, isto su nas ignorisali. I Vrhovni sud je tad prvi put rekao, ja pa evo sad stvarno moram da donesem odluku, ali tu se desila još jedna takva stvar, umešao se naravno i predsjednik ove države koji je došao ispred nas da vidi o čemu je problem, kako da nam pomogne i tako dalje, s tim što ja ističem da mi nikada nismo išli na takvo rešenje problema. Mi smo se uvijek obraćali samo sudu, rekli smo ljudi, ili sud mora da radi, ili moramo da ih razrešimo. Mi smo išli pod parolom rešenje ili razrešenje. Dakle, ako je 19 država u regionu, ako svi već znaju o čemu se radi, ako su naučili, ako su pročitali, ako vi stvarno nećete ili nemate kapacitet da elementarne stvari naučite, jer niste završili samo pravni fakultet, odnosno to što ste završili pravni fakultet neke tamo godine nije dovoljno za rad suda, prosto morate uvek da učite, morate svakodnevno da radite. Na kraju je došlo do tog rešenja da se tu donosi neki zakon o CHF-u, mi smo tražili samo da budemo deo tog procesa i bili smo,
i zaista u tome smo uspeli. Ono što su banke tražile je bilo da bude 15% otpisa duga, mi smo dobili na kraju koliko smo tražili da bude 38%, banke su tražile da oni to nama pošalju na adresu, a mi smo se izborili da to bude odluka svakog pojedinačnog građanina da li će da izvrši tu konverziju ili neće. I treća stvar koju su banke, na čemu su insistirale, je da to bude zakonom definisano, da je to time da su sve prava i obaveze između korisnika kredita i banke rešeni, i to smo se izborili da ne bude deo zakona, jer to prosto nije tačno. Zakon je bio samo neka umanjenje budućih obaveza od 2019. dok period do 2019. apsolutno je period kada su svi bili oštećeni i niko nije kompenzovan, i to je, da kažem, nešto što će se rešavati u godinama koje slede. Svako će morati, nažalost, privatnom tužbom, ali drugi način ne postoji. Ali hoću da vam kažem, koliko mi smo 4,5 godine i pisali smo bezbroj dopisa i Narodnoj banci, predsjedniku Vrhovnog suda, ministru pravde, znači svakog dana smo imali aktivnost, tražili smo dokaze, tražili smo informacije od javnog značaja. Tad je bio Šabić, kako se zove, on je bio tad poverenik, koji se inače predstavlja kao čovjek širokih pogleda, veliki pravnik. On je na najbrutalniji način nas odbio sa potpuno nekim floskulama, se potpuno razočarao. Dakle, mene više niko ne može ubediti da je neki pravnik koji želi pravnu državu, jer ti se pokazuješ na terenu, ti se pokazuješ u svom radu. Znači, mi smo kucali na sva vrata, nijedna vrata se nama nisu otvarala. Problem jeste što, to je bila na neki način nužda kako se sve to završilo tada. Kaže, mi nismo tražili rešenje u vidu zakona, znali smo da će to rešenje se nametnuti, jer je to bilo 2015. godine plan, samo nikada nije bio takav pritisak, ali jednostavno na kraju i opet došlo do toga da ga rešava predsjednik države. Upravo o tome priča. Dobro, okej, zašto rešava? Zato što imate nesposobno sudstvo, super. Je li neko razrešio te sudije? Nije. I dalje sede tu. Znači, sve se rešava na taj način. Kada dođe do pucanja, onda ajde u pomoć da stiže predsjednik države, i opet, je li ko kriv? Niko nije kriv. Znači, ni jedan jedini problem se ne rešava. Niko nikad nije smenjen, niko nikad nije odgovoran. To su glavni problemi sa kojima mi živimo. Dakle, treba prosto sedimo svi na Andrićevom vencu od, ne znam, dečijeg dodatka do dalje. To nije rešenje. Da, jeste, evo sad i to što pominješ, podsjetila si na sve da imamo nekog izvršitelja, svako ima nad glavom nekog izvršitelja. Da. Da li je to uopšte ustavna kategorija? Zašto bi, na primjer, ako ja dugujem tebi novac, ti angažuješ izvršitelja, on naplati, on čak naplati još i to, tu svoju uslugu, i kao vrhunac bez obrazluka, on traži da ja njega nagradim za tako to. Sve vezano za javne izvršitelje je zaista daleko otišlo izvan ustava. Dakle, njima je data sudska vlast, iako oni nisu sudije. Oni jesu diplomirani pravnici koji se vrlo nevešto u tome snalaze. Dakle, svaki čas maltene ne razumeju o čemu se radi, ali radi se o sledećem. Dakle, nama je nametnuto da je sistem javnih izvršenja nešto što moramo da uradimo da bismo pristupili Evropskoj uniji. To jednostavno nije tačno. To apsolutno nije tačno. Dakle, sada ću ja također da zatražim od stručnih službi u Narodnoj skupštini to da urade, ali sam ja kroz svoju neku analizu, pošto je objavljeno na njihovim sajtovima kako je rešenje u kojoj državi, u Nemačkoj ne smete da pomislite da privatizujete sudsku vlast, što je normalno. Dakle, nemački i austrijski sistem je nešto što je nama najbliže. Od svih država Evropske zajednice, Francuska je zemlja gde postoji nekakav sistem izvršenja sa privatnim izvršiteljima, ali nikako ni približno ovakav kakav je kod nas. Kod nas je to bukvalno svelo na zakonitu pljačku i otimačinu, zaista, a posebno kada se ima u vidu da njihove nagrade i te tarife daleko prevazilaze razumne iznose, čak idu nekad na 60% glavnog duga. Ja razumem tarifu, ajde, on se ugradio kao neki uterivač dugova, ali da još i nagradu traži, to umesto da ga nagradiš ti koja hoćeš, koja potražuješ od mene. Ne, nego ja koji tebi plaćam, plaćam i njega i još ga nagrađujem što mi je uzeo. Sve vezano za sistem izvršenja je duboko, kažem, neustavno. Ne samo što je neustavno, nego i nezakonito. Hoćete vi podneti zakon, evo sad te pitan kao poslanicu i člana pokreta doktora Nestorovića,
zakon o ukidanju tih... Da, apsolutno hoćemo. Dakle, javni izvršitelji se moraju vratiti u sud. Ovo što smo uradili od tog sistema, dakle, pustili smo ih da rade šta hoće, se pokazalo potpuno bez bilo kakve kontrole. Njih navodno kontroliše Ministarstvo pravde. Ali oni to je kupuju nemoguće. Kuću koju su pre toga uzeli kao da bi naplatili. To da, s tim što je na jednom baš slučaju koji je bio baš neposredno pre nego što je Vrhovni kasacioni sud doneo svoj pravni stav 2019. godine, oni su prodali stan na Novom Beogradu i kupac je bio sin od jedne izvršiteljke, nezaposleni mladić. Mislim, i onda su rekli nemojte to da radite, nemojte direktno, pa su im sad zabranili direktno. Međutim, imate sad elektronske prodaje. Ne znate čak ni ko kupuje, ni kako, ni pod koje cijene. To je jedan ozbiljan biznis gde se zaista milioni eura vrte. Jedna neverovatna stvar se dešava tu. Mnogi ljudi ne znaju koliko je to daleko otišlo. Javni izvršitelji pod jedan vrlo zloupotrebljavaju zakonske norme tako što je njima prepušteno da oni vrše dostave, nekada rade preko pošte, a mogu da izabiru i sami da rade i obično kada je nešto složenije urade sami tako što kažu da niko nije bio na adresi i onda da će biti nešto na oglasnoj tabli, ta elektronska oglasna tabla suda ne postoji, to je jedna aplikacija Ministarstva pravde, dakle aplikacija gde vi čak ne možete, ako dobijete, na primjer, kao građanin obaveštenje, bit će objavljeno na tabli, znači vi možete da idete na taj sajt, možete danima da unosite svoje ime, prezime, matični broj, nikada vam neće izaći rešenje, jer se ona ne objavljuju. Ono što je dalje nakaradnije, sam izvršitelj unosi tu aplikaciju i sam sebi izdaje potvrdu. Zakon kaže da se tako nešto radi na elektronskoj oglasnoj tabli suda. Međutim, ja sam imala baš tu prepisku sa prvim sudom gde sam insistirala da mi pokažu koje je to lice u sudu, je znao da prethodni dan javni izvršitelj u Čačku nije nešto uručio. Kako su fizički mogli to da mi da, koje je to tačno odgovorno lice, da mi da akte i tako dalje. Tek nakon 4. i 5. dopisa su oni rekli, pa da, mi nemamo tu tablu od 1.1.2020. godine, to jeste elektronska tabla sud, ono, Ministarstva pravde. Dakle, mi smo prebacili iz suda na Ministarstvo pravde. To su nemoguće stvari. Sistem izvršenja apsolutno treba da se vrati u okvir suda i u okvir zakona. Zakon o izvršenju i obezbeđenju treba izmeniti. Mi ćemo prvo krenuti možda sa par nekih hitnih stvari da radimo, a to je da tražimo da se ukinu sulude odredbe kojima se zabranjuju privremene mere. Privremene mere, kada je pravno sporno, su jedine mere koje sprečavaju nastanak štete, posebno na primjer iseljenje iz stana, gde naše sudije mrtve hladne pišu da neće nastupiti nikakva šteta. Ne samo materijalna, nego ni nematerijalna. To šta su oni u stanju da napišu, mislim da to ljudi teško mogu da poveruju. Ja svaki dan to čitam i ne mogu da verujem. Sud isto je posebno priča za sebe, to zaslužuje posebnu emisiju i mislim da će tek biti tema, ali pod hitno se moraju staviti van snage odredbe kojima se zabranjuju privremene mere i kojima je hipoteka izvršna isprava, to je sad možda nije za ovaj format emisije, to će biti obrazloženo kroz predlog izmjena zakona, a svakako u perspektivi, pošto je to malo obimniji posao, treba se ići ka vraćanju u sud i da ne zaboravimo nikako javne beležnike, njih ne treba možda ukinuti potpuno institucionalno, ali ono što svakako treba da bude rešenje je da se overe vrate u sud, mislim na overene pokretnosti, dok je sud radio overene pokretnosti, nije bilo problema, sve ste u jednom danu mogli da uradite, ja sam bila pripravnik tada u prvom sudu u Palati Pravde, to je bio tada, da kažem, sud. Da, prodaš kuću i u jednom danu. Sve se u jednom danu, da li si čekao 20 minuta ili 2 sata, pa i to, ali u jednom danu danas moraš da moliš, pa da zakazuješ termin, pa tako dalje, i to košta stvarno previše, dakle, a ono što obezbeđuje sigurnost, nije sad neka specijalna stručnost nekog tamo saradnika ili samog notara, već je informacioni sistem katastra koji apsolutno može da bude u sudu i to treba da bude prihod suda ili budžeta, nebitno, a druga stvar takođe u opštinama treba obezbediti da svako može da overi saglasnost za dete i sve ostale overe koje nisu nepokretnosti. Paralelno, da kažem, ko želi kod notara, neka ide kod notara, ali sud mora da se vrati svojoj izvornoj isto funkciji, a to je overama, kao i opština, jer nikakvog opravdanja nema da mi prosto punimo džepove nekih fizičkih lica za posao koji apsolutno treba i mora da se radi u sudu i to su naši zajednički prihodi.
kako mogu da budu prihodi. Znači, mi smo i sam sistem notarijata smo uveli isto po tim nekim, nekoliko njih koji su na platnom spisku i koji su posle pravili svoje kancelarije, su napisali par radova kako je to nama super, kako ćemo mi time rešiti mnogo probleme. Tih par njih koji su pisali te radove su dobili za to nagrade. Danas takođe se nezvanično zna da se plaćaju ta mesta da neko postane notar ili da postane ili da postane javni izvršitelj, tako da sve što smo radili na tom polju bilo potpuno pogrešno, sistem koji je postojao pre toga je bio daleko efikasniji, bolji i pravičniji. Ja mislim da je deli bar polovina ljudi koji dobiju taj, koji imaju problem sa izvršiteljima, to je da nisu ni znali da su imali nekome dugovanje, možda su i znali, ali nisu znali da je to stiglo do izvršitelja, nego taj neko ko potražuje od njih ih je samo predao izvršitelju bez da ih je obavestio. Da. I drugo, stižemo da je već završeno sve, oni ljudi kad dobiju one papire, oni ne znaju, tamo piše da je odluka bila suda, on kaže što me niko nije zvao, da idem na sud. Postoji samo dalje jedna stvar koju treba ljudi da znaju. Dakle, 89%, čak i više, i u Srbiji, i u svim okolnim zemljama, te podatke sam tražila i našla, svih tih izvršnih postupaka su komunalna preduzeća. U Beogradu je to Infostan. Dakle, Infostan. Svi ti milionski predmeti su upravo nastali iz tih preduzeća. Dakle, kada kažu, eto, mi moramo da uvedemo to, jer mi ne sprovodimo odluke suda i onda nama kažu da smo neefikasni, a ne sprovodimo odluke suda, to je potpuna neistina. Ja vam kažem, dobro, onda gde je bio sudski postupak, gde je vođena parnica, dakle, gde je sud stvarno presudio slobodno. No, sprovodite, nemojte ne obaveštavati. Ali nemojte pričati ono što nije istina. A nije istina da ste to zbog toga uveli, jer je to zanemarljiv procenat ljudi koji iz parničnih postupaka idu na izvršenja. Dakle, još jednom kažem, to gde je parnični sud vodio, gde su iscrpljene, znači i žalbeni postupak i tako dalje, gde je odluka pravnosnažna, slobodno izvršavaj. Ne moraš da obaveštavaš. Ali ono što se radi je zapravo potpuno druga priča. Znači, pod tom krilaticom da se obezbeđuje efikasnost rada izvršnog postupka, mi smo došli do toga da zaista ljudi ne dobijaju rešenje o izvršenju, to je upravo posebno Infostana, da kaže done odluku sud. Naravno, done odluku sud tamo kada su lupali pečate. 2004. godine je prestala ekspedicija iz suda. Dakle, ništa nije ekspedovano, ništa nije slato. Znači, ako ste imali neki dug Infostana, to je stajalo u sudu, stajalo je u kutijama. Problem je se gomilao i postao toliko veliki. Jer znate kako se uvek radi? Napravi krizu i daj rešenje. Napravi krizu i daj rešenje. Ovde je bilo, nagomilaj predmete i daj rešenje, pokaži kako je to način. To je bilo, znači, ispremanje javnosti. Da nije bilo toga, ne bismo danas, jel tako, imali ovo. Međutim, mora se imati u vidu da Infostan je neko ko ozbiljno zloupotrebljava svoje dužnosti, ko podnosi na dva neplaćena računa predlog za izvršenje, njihovi troškovi izvršitelja i onda još uz to dodaju i neke advokate. Zamislite vi preduzeće Infostan koji ima za osnovnu delatnost naplatu potraživanje, koje navodno nije sposobno da popuni ime, prezime, broj računa i iznos, nego mora da angažuje advokata. Dakle, to su stvarno strašne stvari. Ja osuđujem svakog advokata koji to radi, to ne samo da nije etički, već takav rad Infostana apsolutno treba zabraniti. Dakle, mora da postoji određena procedura i mora jednostavno da se ne prave toliki troškovi, znači mora se podhitno i limitirati taj iznos. Vi imate daleko bolji, na primjer, sistem rada u Sloveniji. No, nije to baš za ovu emisiju da ne opterećujemo gledaoce, ali bit će to svakako tema i bit će dosta na to, javnost će se upoznati. Dakle, troškovi koji su vezani, na primjer, za Infostan, ne smiju da pređu 2000, a oni prelaze iznos računa. Na primjer, dva računa su 12.000, izvršenje 19.000. Razumete, imam ženu koja ima 21 izvršitelja. Ona je u začaranom krugu, ona ne može da izađe, jer dok ona plaća ove račune da je blokirana, ona nju nove podnose i plaća. To je neverovatan sistem. Dakle, neko mora nekad odgovarati u ovoj državi. To Infostan ne treba da služi da pljačka ovaj narod, već treba da zaista naplaćuje objedinjeno te usluge. Ako i podnosi izvršenja, treba da se vrati na sistem kakav je bio pre, znači da se jednom godišnje podnosi i da ti troškovi budu limitirani na 2000 dinara. Sve suprotno tome je obična pljačka, a upravo to se danas dešava.
Ajmo malo političke teme, pomenula si Expo na početku ove emisije, pa me interesuje tvoj stav o tome, o nečemu što se predstavlja kao projekat koji će Srbiju lansirati u budućnost. Pa da, kažem, mi smo se skoncentrisali samo na marketing. Znači, niko još nije video neku studiju izvodljivosti tog projekta. Ja smatram to iz onoga što mi je iz javnosti poznato, a to je da se radi o 17 početnih miliona eura, možda i više, na kraju to sve izađe puta dva, tako je. Znači, to je ogroman novac. Ogroman novac koji treba da vrate građani ove države. Koji imaju niz problema koje treba pre rešiti. Počeo od funkcionisanja elementarnih naših sistema obrazovanja, lečenja, zaista socijalne zaštite i tako dalje. Dakle, ti projekti, prethodno je Argentina imala jedan ovakav sličan projekat i na kraju odustala. To se obično i nudi zemljama koje se na neki način targetiraju da budu još zaduženije, da se još više zaduže. To nisu projekti koji vode bilo kakvom razvoju. Znači, mi zaista imamo potpuno pogrešnu ekonomsku politiku koja se bazira samo na zaduživanju. Ne znam tačno koje godine je bilo, kada je se neko genijalno osmislio da u BDP uđe i ono što se zadužujete. I onda što se više zadužujete, više možete da se zadužujete. Znači, to su sve jednostavno mere koje niko u normalnom razgovoru ne bi mogao da opravda zašto se tako nešto dešava. Ili pazite, gradimo neki stadion. Kao da nemamo već dva, a nemamo fudbal. Znači, ja znam od mojih prijatelja da danas klinci u Srbiji koji treniraju fudbal ne zavise od statusa svojih roditelja i mogućnosti da ih roditelj na određen način pomaže, klub finansira i tako dalje. Znači, uopšte se ne promovišu deca koja su talentovana. Mi smo potpuno sport, posebno fudbal, najviše fudbal, uništili time. I vi u takvim okolnostima gradite stadion, pored već dva ogromna koje imamo u Beogradu. Ja sam inače protiv toga da sport bude nešto, mislim ne sport, nego da fudbal konkretno bude toliko promovisan u odnosu na ostale sportove. Postoji niz drugih sportova koje paralelno treba i razvijati, učiniti da bude dostupan svim građanima, bez obzira da li su oni materijalno bolje zbrinuti ili nisu. Znači, da, jednostavno, zašto bi se deca danas ostavlja na to da li njihovi roditelji mogu da plate u školicu za odbojku ili ne. Znači, sport, da, besplatan što više i ne na bazi kako se kod nas forsira profesionalno. S druge strane, fudbal je potpuno nešto što je po meni otišao u pogrešan smeru. Na fudbal se nadovezuju samo kladionice, protiv kojih se takođe naš pokret bori. Znači, na svakoj autobuskoj stanici imate kladionice. U najmanjim, izvini, selima gde su zamrli i domovi kulture, gde to više u stvari ničemu ne služi. Gde nema više ni igre, ni pesme, tako, ni predstave, ali imaju kladionice. Imaju kladionice. Da, vrlo strašna stvar, jest. Da li misliš da, vezano dakle za ovu priču, da je uloga medija isto izuzetno značajna, do te mere da zapravo mediji danas da su više kreatori stvarnosti nego prenosioci stvarnosti. I da s tim u vezi takođe neštima sve najbolje kada su mediji u pitanju. Danas više ne postoje, skoro da ne postoji mediji, oni koji su bar na nekim frekvencijama televizijskim, to su sve propagandisti, od prvog do poslednjeg. Samo zavisi šta propagiraju, da li propagiraju, da kažem, vladajuću sad, na primjer, stranku, pa to, na primjer, vidimo na RTS-u, ili, ne znam, s druge strane imamo N1 koji ima svoju neku agendu, ili imamo Pink kao sad neku treću. Dakle, ja iskreno moram da budem, ja te televizore uopšte ne gledam. Prosto, ima već par godina, ja sam shvatila da sadržaje koji se nude apsolutno nisu sadržaje koji meni odgovaraju. Ne gledam televizor, nemam nikakvu potrebu za tim, pročitam vesti, naravno, u toku dana šta se desilo, ali onako sa rezervom sve prihvatam, jer da bi jedno društvo bilo zdravo, mediji moraju da skrenu pažnju, a sistem da reaguje. Mi u sistemu da nemamo medije, prosto ne možemo ni da imamo tu neku javnost stručnu kakva bi trebalo, jer da kažem, sve što je vezano za medije se sve na propagandu. U predizbornoj kampanji, ja sam pomenula koliko smo mi kao grupa građana bili, a znači to je ono što možete da dobijete kao grupa građana, 15 minuta na RTS-u 1 i 3-4 puta, ali tako, po 15 sekundi, i mimo toga, znači, je bio taj Radio Beograd 2, kao radio, Radio Beograd 1, izvinjavam se.
Uputili smo pritužbu nadzornom odboru pri Skupštini, koja nadzira rad Skupštine, sa obrazloženjem da, da RTS ne poštuju odredbe zakona, da sve proglašene izborne liste, što je naša, imaju jednak tretman i jednako pravo. Dobili smo neki odgovor koji je bio prvo posle izbora, znači potpuno nepotrebno, posle izbora. Znači, od kad smo uložili taj prigovor, više se nisu ni sastajali. I u njemu je bilo samo prepisano par nekih floskula koje je rekao RTS. Niko nije odgovarao, niko nije platio kaznu, niko se ne osjeća odgovornim. Znači, to je ono što mi imamo na svim poljima. Svako radi šta god hoće, kako mu neko kaže, zato što niko ne odgovara. Dok se ne vrati sistem odgovornosti i poštovanja, zaista da vidimo da neko ko je prekoračio granice svog ovlašćenja ili nije uradio što je trebao, ne bude zaista kažnjen, ne bude platio kaznu, ne bude u zatvoru, mi stojimo na mrtvoj tački. S druge strane, mi po tim zatvorima, ja se ne bavim krivicom, ja sam dakle samo vama u privredi i financijama, ali znam od svih mojih kolega advokata, to su sve neki sitni kriminalci, znači prosto neki ljudi više socijala nego što su stvarno neki opasni kriminalci i tamo sede isto bez bilo kakvog posla, znači nekada se znalo da se i te strukture koristi, ceo PKB je nekad, da kažem, radili su oni koji su radili u zatvorima i tako dalje. Tako da prosto pod tom nekom pričom približavanja Evropskoj uniji i tako dalje, mi smo sproveli promjene koje se vidi su bile potpuno tragične pod nas. Mi prosto moramo sad da se vratimo da kažem nekom sistemu koji pamtimo da je imao veze s ovim narodom, jer ne može pojedinac da stalno bude u stresu šta će da mu se desi, da se prosto osjeća toliko bespomoćni, da se jedino oslanja na javnost i na predsjednika države. To je besmisleno. Mora da se oslanja na institucije države. Zato kažem, ili da se dogovorimo, ako kažemo nemamo državu, super, ali ne plaćamo porez, ne poštujemo zakone, znači nemamo više ništa, ni vi sa mnom, ni ja sa vama. Super, evo ja prva pristajem, stvarno pristajem, ali ako imam obaveze, ja tražim da imam i državu, ja tražim i zahtevam. Prosto to je po meni neka najnormalnija stvar. Da, tražiš i pravo i zaštitu, a ne samo obaveze. Tražim i zaštitu, a ne samo obaveze, a kažem potpuno ne postoji, ja ne znam da li jedna institucija radi kako treba u ovoj državi danas. Gde god se okrenete, ne znam da li smem da pomenem katastar i šta se sve desilo. Od onog momenta dok je, na primjer, kod nas u zemljišne knjige bile u sudu, to su imovinski odnosi, mi smo onda to na silu, isto po tim nekim agendama, znate kako se to sprovodi? To se sve sprovodi kao projekat taj i taj, od tad do tad, pa onda Excel tabela i tako dalje. I sav taj novac koji mi kažemo to Evropska unija dala toliko para, to je novac koji ide nekim senior i junior kao konsultantima, koji niko živi ne zna ko su ti ljudi, zaista ne znaju imenom i prezimenom, vrlo često ti ljudi nikakve veze nemaju sa tim što rade. I to je princip. Postaviš čoveka da uređuje katastar i daš mu kao neke smernice, ljudi jednostavno nisu videli zemljišnu knjigu, ne znaju ništa o tim pravima i kako situaciju smo napravili. Napravili smo da geodeti odlučuju danas o imovinskim pravima. Da ne kažem koliko je grešaka bilo pri samoj toj transformaciji sa zemljišnih knjiga na RGZ, danas imamo u RGZ-u milione nerešenih predmeta koji skoro da ne mogu da se reše jer su izmene zakona bile česte. I samo se problem povećava, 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 a oni paralelno pričaju o nekoj, da kažem, IT u napređenju i tako dalje, dok s druge strane sistem puca. I dalje se ne rešava, danas ne možete čak kao građani ni da uđete u Republički geodet, gde biste trebali da imate pristup i svojim podacima, ako vam treba neki javni podatak i tim, znači samo i isključivo morate da idete preko njihovih sistema kude nema termina i gde ne možete ništa da uradite. Prosto to što je urađeno je, mora se podhitno rešavati. Što pre počnemo da rešavamo, manje ćemo posledice pretrpeti. Ovo odugovlačenje, guranje problema po tepih, nesuočavanje, vi možete da odete u sud, da pitate isto predsednike sudova koji sede, dajte mi šta vi mislite da su rešenje za unapređenje rada suda. Vidjet ćete. Evo, ako budete nekad imali priliku, oni neće znati tri tačke da vam kažu. Oni su prestali da razmišljaju. Znači, mi na čelu svih institucija imamo ljude koji ne razmišljaju više svojim glavama, koji ne znaju koje su rešenja, niti smatraju da treba da ih imaju, nego čekaju šta će da im stigne kao neka naredba. To nije država. To zaista nije država.
da nisam ipak zakačila neki period, ja sam 2000. završila fakultet, ali jednostavno imala sam poverenja nekako u taj sistem. 2001. sam bila u sudu. U sudu se tada u prvom osnovnom, koji je bio najveći sud, znači nisu bili prvi, drugi, treći i tako dalje, prosto se znalo za dvoje, troje sudija da su malo čudnjikavi, da možda nisu efikasni. I to je bio izuzetak, verujte. Znači ovo još malo što je ostalo, dok ode u penziju, ja mislim da posledice će biti tragične. I uvek se priča o tu samo materijalnom statusu, koji naravno može da se poboljša, nije problem. Može da se priča o tome da sud ima svoj budžet. Ni to nije problem. A to ništa nije problem, ali mora da postoji stručnost, odgovornost. Morate ljudi da znači svakodnevno radite. Da, prosto sve što se uvelo u tome, znači imate sistem ocenjivanja, svi se izuzetno ističu i tako dalje, znači da sad možda ne idemo u neke sitne detalje, gledaoci možda ne zanimaju ti detalje, ali svako ko ima priliku da se obrati sudu zna koliko je to veliki problem. Mi smo dobili da onaj ko je veliki sistem, kao što je na primjer banka ili neki veliki, da kažem, dobavljač, kao što su ideje i tako dalje, on ima menicu, on svoj problem reši brzo bez menice. Koji u stranci on pozove da se reši predmet za 2 meseca i reši se. Znači, ne treba nikom iz sistema sud. Građanima treba. Građanima treba, a mi ga nemamo. Da, dosta toga ne funkcioniše, ali kada pogledamo, stalno se govori o tome da se brine o narodu. Sve stranke govore da brinu o narodu, da im je to na prvom mestu. Ovaj pokret doktora Nestorovića je bio najveće iznenađenje na izborima. Da li očekuješ da ćete uspeti sada na ovim izborima po lokalu, obzirom na to da evo vidimo da se najavljuje ujedinjenje, da će biti dve velike kolone, da će biti jedna oko SNS-a, znači SPS će biti tu i možda će biti i radikali, možda će biti i još neka stranka koja je možda sad bila deo jednog opozicionog bloka, a s druge strane imamo ovu grupaciju Srbija protiv nasilja. Hoćete li opet naći svoje mesto između ta dva? Da. Neko bi rekao između te dve krajnosti. Tu ima par pitanja, ali ja bih govorila na prvo. Dakle, ovo je proces. Ljudi prvo moraju da shvate da, znači, biće beogradski izbori, tu se priča ne završava. To je samo deo jednog procesa. Stvari koje su 20 godina, 20 godina je trebao da se ovaj sistem dovede do stadijuma da ništa ne funkcioniše, se ne može izlečiti preko noći. Zato kažem, treba što pre početi i što pre raditi u svakom mogućem segmentu i svako od sebe da počne koliko god može. Beogradski izbori jesu tema za sebe i o njima će se tek pričati. Videla sam čak i najave kad će da budu isto nenadležno, krajnje nenadležno, ali nisam videla program Srbije protiv nasilja. Ja stvarno ne znam koji je njihov program za Beograd. Znači, bila sam na njihovom sajtu, ne mogu da stvarno kažem grešno. Znači, to su neki zahtjevi koji su bili vezani od one proteste, od one tragedije u maju, kad se desilo, još to je smenjivanje Olivere Zekića, tako, mislim, potpuno neki nebitni bot, da kažem, likovi, da li je sad Olivera Zekić ili je Natalija Pavlović, na primjer, nebitno sad, da kažem, imena, dakle, to su sve periferne stvari. Znači, Beograd je kao jedno ogromno, najveće preduzeće za koji treba da postoji jedan ozbiljan plan. Ja se zaista nadam da će ovog puta to biti daleko ozbiljnije, ali kažem, nemojte se fokusirati samo na Beograd. Beograd je prosto priča za sebe. Znači, Beograd je stvar dobre organizacije upravljanja ovim gradom, od saobraćaja, urbanizma i tako dalje. Ali teme koje su nas prvenstveno slomile se nalaze, verujte mi, na Republici. Ja znam da ona nije mnogo atraktivna, ali tu leži kore naših problema. Tu se donose zakon, tu se ako treba smenjuju predsednici, tu se biraju vlade, tu treba da se vrati izbor sudija. Znači, u parlamentu, parlament treba ponovo vratiti da bude ono što ovaj ustav predviđa, a to je dom gde se kroz diskusiju, kroz stvarni pretres zakona, kroz jedan dijalog i sukob argumenata dolazi do rešenja. To je potpuno zamrlo, to više ne postoji. Mi ćemo zaista probati kao grupa građana da raširimo tu ideju, da što, jer ja se zaista osjećam kao narodni poslanik. Ja nemam stranku koju odgovaram, ja imam ciljeve koje smatram da treba da se ispune, na kojima treba da radim, a koji se prvenstveno tiču izmene zakona i drugačijih rešenja. I moja jedina
I najveća, znači, politička ideja je da se što više ljudi uključi da radi u istom smeru. Suludo je i zaista neozbiljno da neko očekuje da će 1, 6 ili 10 ili 15 ljudi promeniti života svih nas. Ljudi, to ne može tako. Mnogo dugo je rađeno na razgradnji ovoga. Znači, moramo se svi jednostavno, što kaže, pobuditi. Jer, znači, to je čista fizika. Mora prosto se i pobuditi da bi došlo do neke reakcije. Ovo je sad potpuno jedan teren. Međutim, ja primećujem da do toga zaista dolazi. Primećujem svaki dan, nema da mi neko ne priđe, da ne kaže, da ne želi možda da se ili priključi, ili da neku nadu. To treba svako da radi. I trebalo bi na sledećim republičkim izborima da bude ne 6 ili ajde 13 bilo kada smo ušli zajedno, nego treba takvih da bude 50, pa stopa, na kraju treba da bude većina. U ostalom, da, što kaže, idemo i ka tome da vraćamo sistem da se ljudi u parlament biraju po svom imenu i prezimenu, da nemamo jednu izbornu jedinicu, da nemamo proporcionalni sistem. To su veliki i složeni problemi. Prosto se o njima ne može preko noći, ali definitivno je da ono što mi imamo, evo sada, trenutno u Skupštini Republike Srbije, u raspodeli mandata, sigurno, skoro izvesno, nema veze sa voljom ovog naroda. To je dokaz da sistem zaista je ozbiljno zakazao, jer vi prosto, znači, niste tu volju narodu preslikali u parlament. Prvi cilj je to, jer vidite, ja ne želim sebi da dam za bilo kakvo pravo da namećem volju bilo kome, ali ona mora da izađe iz naroda, do toga mora da dođe. Znači, moraju se, imamo stalnu tendenciju nametanja zakonskih rešenja sa kojima se ne slažemo. Sada imamo jaku tendenciju da se u našoj državi sprovede zakon o rodnoj ravnopravnosti o kojima građani Republike Srbije skoro ništa ne znaju. Moja bliska prijateljica je mene pitala, dobro, Jelena, pobogu, vi hoćete da ukinete zakon o rodnoj ravnopravnosti koji je vekovna tradicija. Ja kažem, kakva vekovna tradicija? Koliko uopšte si ti čitala o tome? Dakle, ljudi, i vi kada odete na sajt te, ajde da kažem, progresivne levice, koja ima zadatak da sprovodi ovde tu agendu, vi ćete vidjeti pod temom, kada odete onako da prošlite program rodna ravnopravnost, tamo neke žene koje slabije zarađuju. To uopšte nije to. Ljudi skoro da ne znaju da je u Republici Srbiji ukinuta ravnopravnost polova, da više ne postoji muškarci i žene pa da se postiže ravnopravnost, već smo uveli rodove, koji do sada mislim da ima nekih 72, je li tako, kako je da LGBTQ+ i tako dalje. Dakle, nije samo problem uvođenje rodova, nego problem je što će ove godine od maja je planirano i kažnjavanje svakoga ko se ne pridržava tih normi i nekog novog govora za koga apsolutno, znači, ne samo da ne postoji taj novi rečnik termina, već se matica u Novom Sadu, Matica Srpska apsolutno protivi tome. Odbor za standardizaciju srpskog jezika se takođe, znači, ne postoji neko iz te branše koje je rekao, ljudi, ovo je u redu, može da se sprovede. Svi su rekli, ljudi, ovo ne može, ovo je nemoguće. Čak smo imali dva puta, taj zakon nije ni prošao, zato što je na neki način rečeno, ovo nije ustavna kategorija, prosto se ne može, naš ustav poznaje kategoriju polova, ženskog i muškog, međutim, sada je u toj nekoj, da kažem, gužvi bez praktično prave opozicije taj zakon prošao i ljudi su danas bunjeni. Ljudi uopšte ne znaju šta nas čeka od maja meseca. To će isto biti jedna velika tema, zato što jezik, znači, najmanji je problem da li sam ja advokat ili advokatica. Ali, znači, kada vi pogledate cijele rečenične sklopove, koliko to duboko seže u naš, ta gender, zapravo ideologija, koja ide za tom kao nekom rodnom ravnopravnošću, ima jako slojevite zadatke i predviđeno je da budu kao sve imenice neutralne. Međutim, kod nas je muški rod neutralan. Kad kažete sudija, znači, misli se i muški, ženski i tako dalje. Ovde se veštački se ja pokušavam napraviti advokaticom ili još gore advokatkinjom. Znači, upravo se vrši suprotno, ističe se, tako da, znači, toliko se radi u jednom nakaradnom zakonu i dolazimo jednostavno u situaciju da je dato čak i ovlašćenje Poverenici za ravnopravnost da ona donosi rešenje o kažnjavanju, pazite, bez
prava žalbe. Bez prava žalbe. Znači to što je ona donela, ako vi treba sad da razgovarate sa nekim, da nas oni ubeđuju kako je to nešto u redu, sve dok vi ne prihvatite, pa onda ako nećete prihvatiti imate novčanu kaznu, pa zatvor i tako dalje, ne postoji pravo žalbe. Znači stvari su mnogo daleko otišle. Prosto ljudi, shvatite, moramo se probuditi, moramo uraditi nešto, zato što ja se bojim da li će naša deca, koja ipak u nekim drugačijim sad svetovima odrastaju, jer sutra manje više ono što nema na internetu, tendencije da ne postoji, dakle mi koji još uvijek imamo svest čemu država treba da služi i zašto je bolje imati državu nego imati, da kažem, jedan sistem gde samo nevladine organizacije, znači da pomognemo, da zasučemo rukave, ako možemo, svako koliko može, da vratimo državi ovom narodu, da se ovde narod osjeća i siguran i stabilan, da ne živi u stalnom strahu od sutrašnjeg dana kada će ga iznenaditi neka nova neprijatnost, jer mi prosto živimo danas vrlo stresno. To je i razlog našeg prosto kraćeg veka trajanja. Dakle, ovde kada ljudi 60 godina preguraju, skoro su srećni. Ako dobaće do 70, su odlično. U 80. već maltene se zahvaljuju što su još živi. Evo ja sam neki period provela u Italiji, tamo ljudi sa 98 godina žive najnormalniji život. Dakle, ja sam vrlo ubeđena u to da je jedan od razloga zašto mi ovako kratko živimo razlog našeg vrlo stresnog i napornog života. Mi imamo sve resurse da živimo ne sad materijalno, ne znam kako mi izgleda, ali mi to i ne tražimo. Mi samo tražimo jedan uređen sistem gde se znaju pravila igre, gde jednostavno postoji i ta pravda i ta pravičnost koja je, ono što mi tražimo je zaista neki minimum koji ne samo da može vrlo lako da se ispoštuje, već prosto mora, mislim da zaista ovaj narod posle svega što je prošlo to i zaslužuje. Da, što bi rekli, ovaj narod je zaslužio bolje i to mu želimo, svakako. A tebi želim sve najbolje i zahvaljujem ti što si bila naš gost i što si, evo, probila led što se tiče Balkan Info produkcije. Vidjet ćemo se. Hvala vama na pažnji. Vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.